Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naša današnja gošća je Jelica Dabović, nekadašnja košarkašica i spisateljica. Jelice, dobrodošla ponovo kod nas. Bolje te našla, Aca, uvek. Da. Zadovoljstvo mi je kad doći kod tebe. Ljudi su čuli tvoju priču, međutim, većina naših gledalaca mislim da nije dovoljno upoznata sa tim čime se ti baviš. Pa nam reci, ja sam pokušao, doduše, nedovoljno uporno da zapamtim kako je sad tvoje zvanje, pa molim te reci mi. Pa trudila sam se, moram da ti kažem, u ove tri godine da svoje iskustveno znanje nadogradim sa knjiškim i da okitim svoj zid sa diplomama jako ozbiljnim i jako važnim u onome čime se sada bavim zapravo. Sada sam, mogu da kažem, interaktivni suportivni psihoanalitičar i uz to terapeut jedne metode fantastične koja se zove PEAC, kojom si sigurno došao u susret, koju je osmislio Živorad Slavinski, naš vrsni psihoterapeut i psiholog, i procesor sam Satori protokola, koja je takođe jedna metoda koja je proizašla iz PEAC-a i bazira se na otklanjanju viška emotivnog naboja. A ono što je interesantno jeste, dakle, da sve ovo što ti govoriš i čime se sada baviš je zapravo iskustveno, za razliku od mnogih, ajde kažemo, teoretičara, ja ću ih tako nazvati, to nije neka uvreda, ali prosto ljudi koji nisu prošli kroz ono kroz šta si ti i što ne bi na kraju krajeva ni poželela nikome da prođe kroz sve to. Tačno. Kroz to veliko nasilje i sve ono što je to pratilo godinama, da ne kažemo decenijama. Ti možeš da nam kažeš nešto vezano za nasilje, dakle, u jednoj formi koja je takva da bi trebalo skrenuti pažnju pre svega mladim ljudima koji sve češće pribegavaju tome, a posle ćemo naravno i postavljati pitanja šta im je uzor svemu tome. Uzrok. Da, a i šta im je uzor, mislim, na ljude, na pojave, da, jel tako, pre svega u medijima, ko su im uzori i ostalo, i naravno da prokomentarišemo ona dešavanja koje su sada aktuelna, to je ovo samoubistvo ove influencerke, kroz, naravno, prizmu tog nekog nasilja koje se dešava na internetu. Pa evo, za početak, možda nam kažeš nešto vezano konkretno za to. Pa, bit će mi zadovoljstvo da ispričam nešto više o tome. Radi se o jednom projektu koji sam ja napisala. Projekat je za iskorjenjivanje nasilja. Možda neverovatno zvuči, ali kako budemo išli, kako se, jeli, emisija bude bližila kraju, tako će se i auditorijum upoznavati sa time o čemu se zapravo radi. Tačno je, upravo si ti, da sam ja, nažalost, prošla iskustveno, ali nikada i nigde se čovjek ne nauči bolje nego na sopstvenim, jeli, na sopstvenom iskustvu. I u okviru udruženja, i mi smo Ljudi Arilje, to je udruženje za pomoć osobama sa invaliditetom. Ja sam napisala par projekata. Jedan projekat je trenutno u toku u Arilju i to mi je jako drago. Projektu je dala ime moja, da kažem, suosnivač udruženja i predsjednica udruženja, moja drugarica Žana Rajković, koja je takođe osoba sa invaliditetom, i nazvala je taj projekat Lepote u svakom detetu, a bazira se na integraciji osoba sa invaliditetom u škole. To je jako lepo, zato što i sami smo svedoci, ali da tuku decu kad ne nose skupe patike ili kad ne zadovoljavaju kriterijume, recimo, nekog standarda visokog koji se od dece očekuje, a kamoli kad imaju kraću nogu, kad ne vide dobro i tako dalje. Tako da, u toku je taj projekat.
Radi se u više škola u Arilju i to mi je, propraćeno je medijski i to mi je zaista neobično drago da je taj projekat Ugleda svetlost dana pod pokriteljstvom opštine se radi. I jedan drugi projekat o kome ćemo danas ja i ti više pričati, to je upravo taj projekat o iskorjenjivanju nasilja. Ono što mi je jako važno, zato sam se poslužila sa laptopom, da kažem, ponela sam laptop danas sa sobom da bi jednostavno se prisjećala i da bi napravila neki koncept, zato što ima jako važne stvari koje ne bih htjela da zaboravim. I onda ću se poslužiti, pošto ima isto imena koje su jako važna, koje sam ja uključila u projekat, to su imena eksperata i naših i svetskih, koji pričaju zapravo o nasilju, koji govore o tome zašto je došlo sada do kulminacije nasilja, kakva je trenutno situacija, da li je uopšte da li ima nekog poboljšanja ili tonemo u propast sve više i više. Mislim, evo, ti si spomenuo ubistvo ove devojčice influencerke, samo ubistvo zapravo u 21. godini. Kažu, eto, policija kaže da se ona ubila zbog hejtera, ali zbog kritikovanja. Ljudi misle da to mogu da podnesu, ali to i mnogo zrelijim osobama teško pada, verovatno, ta kritika na internetu, a pogotovo tako mladim ljudima. I eto, isto ću reći jednu jako ružnu situaciju gdje je, ja sam to podelila na Facebooku pre možda dva dana, gdje je na jednoj košarkaškoj utakmici, opet nešto blisko meni, eto, trener ošamario igračicu koja ima 15 godina pred publikom, pred protivničkim igračicama, pred njenim, i možeš da veruješ, niko nije reagovao. Ja sam mislila da su te stvari davno završene i davno prošle, smo mi ipak u 21. veku i da ljudi više to ne dozvoljavaju, to nasilje, da gledaju, da jednostavno budu učesnici. Jer, da kažem, nije ništa manja odgovornost onoga ko gleda loše stvari, a samo se sedi skršenih ruku, nego toga što vrši nasilje. I možeš verovati, dobro, što se tiče opštine, oni su, prvo je Košarkaški savez ga suspendovao na 15 dana i verovatno ćemo oduzeti trenersku licencu. Opština je njihova baš osudila taj čin, naravno. Međutim, pojavila se grupa za podršku tom treneru. I ljudi pričaju, ne, on je dobar trener, on je odličan trener. Naravno, kod mene dolaze sve informacije, jeli, pošto sam tu iz tog kruga ljudi i upućena sam u košarku dosta dobro i danas. Međutim, ljudi i dalje aco ne shvataju da je razlika kritikovati jedan postupak i kritikovati osobu. Znači, ja mogu da budem kao, na primjer, ne znam, evo, Keanu Reeves, na primjer, sada ako on ubije neku osobu, to je delo. On je napravio grozan čin, on je uradio nešto što je jako loše i što ti ne možeš da opravdaš ili podržavaš zato što je on dobar glumac. E to je ovdje, mislim, mi brkamo, nama su svi lončići pobrkani u glavi, mi podržavamo zlostavljanje zato što je zlostavljač dobar trener. Mislim, u ovom slučaju je dobar trener. Ili ćemo podržati silovanje zato što je silovatelj dobar glumac. Mislim, to su tako apsurdne stvari gdje uopšte ljudi izgube kompas, uopšte javnost gubi kompas i ne pravi nikakvu razliku između dela koje je neko napravio i između drugih, recimo nekih, može evidentno da neke osobe imaju kvalitete, ali to ne znači da je to delo ili da su sva njihova dela savršena. Tako da, evo, opet se dešava to da ljudi ne reaguju, da jednostavno devojčice tome prisustvuju, da i posle ja čujem, nažalost, da se to svakodnevno opet dešava, da se dešavaju ta maltretiranja, da se dešavaju tuče, unošenje u lice, škrgutanje zubima, zamahivanje i tako dalje. Nešto što sam, eto da kažem, ja davno preživljavala, što izgleda se dešava u 21. veku, gdje je uopšte
ti ljudi nisu ni sankcionisani, niti sklonjeni sa košarkaški terena i nije se pokazalo primjerom da to ne treba raditi. Dakle, evo, znaš isto situaciju. To je bilo ove godine, početkom godine, kada devojka isto košarkašica izvršila samoubistvo. Zna se i zbog koga je završila i ko pokriva tog čoveka i sve, ali devojka je odvedena, kad se požalila, odvedena je na psihijatriju kad je prvi put sekla vene. Tako da jednostavno moram da kažem da se ništa nije poboljšalo u tom smislu. Situacija je naprotiv sve gora i gora, uprkos mnogim, da kažem, i trudu mnogih nevladinih organizacija i trudu države i institucija raznoraznih da se tome stane na put, situacija je katastrofalna. Da, moram ovo da te pitam isto, da samo malo presečemo pa ćemo da nastavimo. Ono što jeste svakako tvoj uticaj i tvojim ličnim primjerom i ovime čime se zalažeš, jeste između ostalog i tvoja želja, dakle, da to dopre do mladih i da na taj način oni, da oni u stvari se ne vode onom, ono što si ti rekla, kao na svojoj koži, kad osjetiš, onda je to, ajde kažemo, prava škola, nego da pokušaju da to preduprede. A ti si inače toliko, i pomenuo si to šerovanje i ostalo, ti si se toliko posvetila ti nekim stvarima da si došla i u situaciju da budeš pozvana i na sud. Pa ajde da o tome sad, pa ćemo da se vratimo. Da. Pa jeste, mislim, to je za mene, veruj mi, nevjerovatno, spada u dome naučne fantastike, to hapšenje od 1. aprila uz Jovanu Stojković, gde je bilo još tri devojke, žene, i sa mnom. Banula mi je policija u 6 sati ujutro. To je bilo trauma ne samo za mene, već i za moje komšije, gde oni su mene priveli sa nekom optužbom za širenje nerada i panike. Pre toga meni ni jedan jedini dan nije bio blokiran moj Facebook, tako da ne znam uopšte na osnovu čega, verovatno na osnovu zvučnog prezimena su oni uopšte mene uhapsili, da se tako da primer drugima da se ne sme pričati ili iznositi svoji stavovi ili šerovati tuđi stavovi. Imala sam, na primer, jednu razmenu poruka sa prijateljicom koju sam pitala iz Beograda gde je, šta radi. Ona je rekla, evo, sa kumom sam, muž i sin su joj primili vakcinu i muž je umro, sin je na respiratoru. Znači, ja sam to objavila i došli su da me hapse, ja ne znam da li je bilo dan, dva posle toga, i ja nisam znala stvarno šta se sa mnom dešava. Posle toga ispitali su me nešto i pustili su me, zato što nisu uopšte, jer nema ni jedna moja rečenica koju sam ja napisala, nemojte se vakcinisati ili bilo šta u tom smislu. Ja sam samo šerovala neke statuse ili videoklipove nekih naučnika kredibilnih, ali po toj temi, mislim, ja nisam niti neki stručnjak za tu, kako se to zove, da, epidemiologiju. Tako, epidemiologiju, niti ništa, i ja sam šerovala ono što mi se učinilo logično. Međutim, oni su mene pustili i ja sam došla kući, i posle nekih pola godine, pošto su mi oduzeli telefon tom prilikom, i ja nisam mogla uopšte da se prijavim niti na moj Google nalog, niti ništa, jer su mi uvezani uređaji Apple-ovi, i ja sam uručila njima jednu molbu, sam podnela u pisarnicu da oni meni, jeli, pošto nisu ni nikakav krivični proces, ja nisam dobila nikakvu informaciju, ništa, i ja sam odnjela molbu da mi vrate moju imovinu, jeli, oduzeti predmet. I posle mesec i po dana ja sam dobila od njih poziv da se pojavim na sudu. Ja sam mislila, opet nešto me pitaju, jel, treba nešto, opet da dam neku izjavu. Ja sam otišla kod tužioca i tek tada sam saznala da u stvari sam ja u procesu krivičnog gonjenja zbog šerovanja statusa na Facebooku. To je za mene bilo strašno, verujem, i ja sam bila u šoku tamo. Ja sam napravila celu scenu, zato što čak sam pitala tužioca kako je moguće da ja tek sada od vas saznajem da ste vi meni digli bukvalno, ne znam, optužnicu protiv mene, šta ste uradili, ja ne znam, zar je moguće. On meni kaže,
pa vi ste trebali da znate to čim ste dobili poziv. Pa kako ja to da znam, ja nisam pravnik uopšte. Mislim, tako da, da ja sam bila, evo, to se dešava sad u petak, je to bilo i onda sam morala naravno da se obratim našoj, najboljoj našoj advokatici, najsrčanijoj po toj temi, a to je po temi širenja nereda i panike ili šerovanja statusa na Facebooku, naravno Milini Dorić, koju pozdravljam ovom prilikom, koja je fenomenalna žena i koja je mene tako smirila kad sam ja zvala sva uspaničena, u stresu i definitivno u stanju šoka. Ona meni rekla, Jelice, ništa, nemoj da se brineš, sve ćemo srediti, i ovaj, i onda smo se videli. Ja i ona zakazali sastanak i ja sam njoj naravno donala sve to što imam, ispričali smo se, ona je upućena, ali pošto ona već brani te četiri žene koje su uhapšene, Jovana Stojković, ja sam peta bukvalno koju ona sada takođe brani zbog jednostavno šerovanja statusa. Ja samo ne razumem na osnovu čega neki ljudi mogu da pričaju o vakcinama, ne znam nija šta, i da ti ljudi ne budu procesuirani. Znamo sad koji su, jeli, da imena lekara koje nećemo, ne moramo imenovati, svi ljudi znaju, a recimo mene procesuiraju i krivično me gone zbog šerovanja statusa. Mislim, to je meni nešto neverovatno, zaista strašno. Ali moram da kažem da nekako sam došla ovde sa idejom da ispričam kako sve to ništa nije bitno, kako uopšte nije bitno ni to što nam se dešava ovde. I nije bitno, evo, na primjer, moju porodicu ću spomenuti danas jedino u kontekstu da kad sam ja iznala to u javnost, ljudi su jedino znali da upere prstom u krivca koji je tada, jeli, bio moj otac za celu vaskoliku javnost. Međutim, to uopšte nije bio moj cilj. Znači, moj cilj nije bio da se pronađe ili otkrije krivac i da u njega upru prstom, ali narod ko narod, on jedva dočeka da sa sebe skine krivicu i odgovornost i upre prstom u nekog drugog. To je kao ono, ko je bez greha, neka prvi kamenuje. Međutim, svi juri, znači, čim čuju ljudi nešto, oni odmah će prvi da se bacaju kamenom, da upiru prstom i to. Međutim, smisao celog mog objavljivanja knjige i celog izlaska u javnost je bio taj da ja zapravo ukažem na to da niko nije kriv, da niko nije kriv, nego da smo mi svi proizvod jednostavno transgeneracijskog prenosa informacija, da smo mi proizvod unazad stogodišnjih ratova balkanskih, da smo mi proizvod epigenetičke promene gena, da ne kažem deformacije, i da smo mi svi jednostavno u jednom sosu i da treba zapravo jedne drugima da pomognemo. I htela sam da definišem takođe nasilje kao bolest, jer u mom projektu koji sam napisala za iskorjenjivanje nasilja ću kasnije reći šta preporučujem, kako nasilje, to jest nasilnici, ali treba da se tretiraju, i to tehnikama koje su se pokazale 100% učinkovitim, zato sam ih i predložila. To je jednostavno taj moj projekat uvodi gledaoce, slušaoce, uvodi u uzroke nasilja, u stanje kako je danas u školama i u društvu, znamo i sami kako je jezivo, i daje, znači, govori o tome takođe kakvi su do sada bile, kakvi su bili tretmani, recimo, lečenja, zapravo suzbijanja nasilja, kako kontraproduktivni. I onda posle toga ja na kraju dajem i sistem, to jeste preporuke kako treba da se mi nosimo kao društvo i kao pojedinci, kolektiv, kako da se nosimo zapravo s nasiljem. I sada, ako se ti slažeš, ja mogu da pročitam, pošto zaista, da kažem, nikad nisam imala neki koncept i nikad nisam imala ispred sebe neki papir. Međutim, pošto se ovde radi o jako važnim imenima eksperata baš po toj temi, ja ću onda proći zajedno sa tobom kroz moj projekat, ali navodeći samo najbitnije i najozbiljnije stvari.
da kažem, eto, celom mom projektu. Naravno, koga zanima, ja sam projekat autorizovala, pošto je već, eto, moram da kažem da je klinički psiholog Indira Nović iz Sidneja već uzela deo mog projekta za svoj tekst, naravno, pitala me i ja sam se složila s time zato što je se mnogo dopalo. Tako da, sad ću na primjer da kažem naziv projekta je originalni naziv projekta, dakle jeste rehabilitacija nasilnih i devijantnih lica pomoću aktiviranja njihovih zanemarenih duhovnih potencijala i otklanjanja prekomernog emotivnog naboja štetnog za reintegraciju i socijalizaciju istih. To se odnosi na sva nasilna lica u ma kojem životnom dobu, počevši od dece u vrtiću. Podjednako kvalitetno može biti primjenjiv na odraslima kao i na deci, ali da kažem, da krenem iz početka. Svi znamo da nasilje godinama nazad eskalira, pa ću iznositi samo neka mišljenja najvećih eksperata na teme koje budem prolazila sa tobom. U Banjalučkom zborniku, na primjer, iz 2018. godine pod nazivom Ne nasilju, jedinstven društveni odgovor, u kome je publikovan 71 rad na ovu temu, eksperti sa prostora Balkana detektuju problematiku nasilja kao ozbiljnu i pretiću devijaciju današnjice. Ako uzmemo u obzir da je nasilje propratni deo svih društvenih poremećaja, kao što su bolesti, zavisnosti, pedofilija, kriminal, prostitucija, samoubistva i drugo, ali i da je postao glavni nezaobilazni sastojak svih segmenata naše svakodnevnice, filmovi, digitalni, pisani mediji, internet, video igrice, crtani filmovi, reality programi, ali znaš i sam. Nimalo ne čudi što je taj nasilni model ponašanja sve rasprostranjeniji i pogubniji za čovječanstvo od bilo koje zaraze. Svedoci smo sve strašnije stvari u crnoj hronici pa i na društvenim mrežama. I onda sam ovdje naravno spomenula To što si podelila. Tako je, to što sam podelila. Ti si to videla i doživela isto to. Kako neko ko to nije video, eto, kažeš da su se javili ljudi koji hoće da brane takvog čoveka? Pa javili su se ljudi koji hoće da brane čoveka zato što je dobar trener, što je potpuno nenormalno. To su naš njegovi ali dobri prijatelji i drugari i tako, verovatno oni koji isto tako tretiraju svoju decu i žene i smatraju da je to sasvim u redu. Ali kao što sam rekla, nije to smisao, nije smisao u tome, nego je smisao u tome da mi prođemo kroz ovo, znači kroz ovaj projekat. I onda će tebi i tebi biti jasno i gledaocima zašto ljudi smatraju da je to normalno i zašto ne mogu da odvoje zapravo uopšte delo od čoveka. Znači potpuno su zbrkani, jeli, u glavi. Tako da, evo, na primjer, navešću, ovo stvarno nisam mogla da zapamtim, ali jako je dobro da navedem te stvari. Baš što je vezano za internet nasilje. Znači, poznat je veći broj dece koje su iz tog razloga, dakle iz tog bulinga i maltretiranja na internetu, počelo da konzumiraju droge i alkohol, da izbjegavaju školu i društvo, postavši depresivno, asocijalno i bez samopouzdanja. Istraživanje pokazuju da 95% nasilja na internetu sačinjava baš vršnjačko nasilje, onda možda zamisliš kakva nam je perspektiva, a da čak 93% đaka koji su trpeli taj vid nasilja osjeća tugu, beznađe, depresiju i anksioznost. U budućnosti ne uspevaju da se formiraju kao samosvesna i samopouzdana socijalna bića i prečesto se odlučuju na samoubistvo, jeli, čega smo gotovo svakodnevno svedoci. Stvarni život sve češće menjaju za virtualni svijet i tu se nastavljaju nesagledivi problemi nastali otuđivanjem, osustvom ljubavi, pravog vaspitanja, pažnje, porodičnih vrednosti i mnogih drugih esencijalnih stvari. Navela sam profesora Mikanovića, koji je renomiran stručnjak za tu temu, i ovo moram da pročitam zato što je jako važno, vidjet ćeš i zbog čega, zato što me to na neki način podstaklo da ponudim rešenje. Jer on kao iskusan profesor, kaže, u zborniku čak otkriva još mnoštvo obeshrabrujućih zaključaka o vršnjačkom nasilju. Evo, ja ću navesti ono što mi je bilo najstrašnije, recimo. To je, mislim, gotovo citira.
najkomplikovanije da kažem. On kaže da pedagogija kao nauka o vaspitanju mladih još uvek nema jasan pristup istraživanju vršnjačkog nasilja, da metodolozima nedostaju efikasni pristupi u istraživanju uzroka nasilja, a da praktičarima nedostaju modeli sprečavanja vršnjačkog nasilja. Kao dokaz za to on navodi činjenicu da je vršnjačko nasilje stalno u porastu u cijelom društvu, kao i u našim školama. Što je najgore, on također potvrđuje i da u vaspitno-obrazovnom planu rada ne postoji nikakva taktika za sprečavanje nastajanja, potpunog eliminisanja ili barem smanjenja pojave vršnjačkog nasilja. Što sliku budućnosti našeg celokupnog društva čini katastrofalnom i pesimističnom. Da. Ono što je, evo, to smo pomenuli, dakle, ovo samoubistvo, da li deca uopšte poznaju te granice u tome kad idu u taj bullying, kako se već da, naziva? Da, pa ne poznaju, za njih je to igra. Za njih je to igra, oni ne shvataju koliko emotivno može neko da prihvata i zapravo dotaći ćemo se naravno u ovoj emisiji i teme duše i teme reinkarnacija. Ne, kako će deca da shvate? Deca zaista ne mogu da shvate, deca jednostavno kopiraju neke modele ponašanja, imaju svoje idole, youtubere i tako, neke osobe koje jako puno psuju, koje rade neke gluposti, što više psuje, što imaš više pregleda, i tako da jednostavno deca kud idu svi, tu idu i oni. A sam znaš kakav primjer daje društvo, kroz zadruge raznorazne ili ne znam parove ili raznorazne emisije i ko diktira zapravo trendove i šta se dešava, gde se svakodnevno dešava nasilje. Ja sam to spomenula i na K1, pa mi je moja sestra prva zamerila kako sam rekla da Jelena Karleuša maltretira, zlostavlja decu na Zvezdama Granda, zato što ona što kaže te njima tamo za jednu noć deca plaču, ne mogu da se oporave do kraja života. Mislim, duša je jedna tanka senzibilna stvar koja je jako, jako podložna tome da bude povređena. I mi bukvalno kroz život, ja sam nekako shvatila vremenom, da mi bukvalno kroz život jedino što treba da radimo posle naše sedme ili 18. godine, kad uđemo u punoletstvo i osamostalimo se, to je da brišemo programe predaka koji su nakaradni i koji nas upropaštavaju čitav život, to je šta će drugi reći, ćuti, nemoj to, to ne treba, to ne valja, i jedno sputavanje sa svih strana i naravno taj transgeneracijski prenos informacije gde kažu naučnici da je čovjek do sedme godine formirana ličnost već. Znači, 95% su programi, ono što dete gleda oko sebe, jeli, kad se raste i razvija, sve šta valja, šta ne valja, jeli, šta treba, šta ne treba, tobož po nekom modelu ponašanja već zastarjelom, to su zastareli programi koji treba da se brišu. I treba da se sve da se radi iz korena. Treba sve da se radi ponovo iz korena, se obrišu ti programi, ali doći ćemo i do te teme kasnije. Ono što je meni najbitnije, to je da ovde ljudi shvate da nema krivca, da ja nisam tu da bi uperila prstom na nekog i da bi osudila nasilnike ili da bi osudila žrtve ili da bi osudila bilo koga. Zato što kažem, mi smo proizvod društva i proizvod stogodišnjih ratova i ne možemo biti bolji. S obzirom da je Bruce Lipton posle 40 godina istraživanja, naš čuveni epigenetičar, on je dokazao da se struktura gena menja pod lošim spoljnim uticajima. Znači, ako osoba preživljava neke traume, njoj se menja struktura gena. I tako da možemo samo da zamislimo šta se dešavalo kod nas
kod nas, kad kažem nas, mislim na ljude sa Balkana, najviše pošto je ovo Balkan Info, pa će se bazirati na ljude sa Balkana, mi možemo samo da zamislimo koliko su naše oštećene, naše genske strukture i koliko su loši naši programi, jer mi smo rasli u ratovima i strahovitim slikama, jeli, koje isto moram da pročitam kasnije, zato što je povezan, navodi su povezani sa opet renomiranim stručnicima koji su se bavili tom temom. Znaš, ne bih volila, pitao me jedan moj prijatelj, naravno u najboljoj nameri, Jelica, pa ti nisi genetičara, pišu o genetici. Ja sam sve to o čemu pričam jako dobro potkrepila sa dokazima, baš eksperata po tim temama koje su mene zanimala. Je tako da uživam u tome da to podelim sa ljudima, da podelim. Dakle, šta se dešava? Da kažem, izvesnog vremena i još pre nego što sam tu knjigu objavila, postalo mi jasno da društvo stoji u mestu što se tiče nasilja i to iz jednog sasvim očiglednog razloga. Znači, vrte se u krug kao zamočić u točku i do besvesti upotrebljavaju jedan te isti apsurdni sistem, baš kao i medicina, bavi se posledicom umjesto uzrokom. Uporno pokušavajući da sanira jedan problem, u slučaju nasilja to je angažovanje policije, sudova, sigurnih kuća, centara, socijalnih ustanova. Ali društvo zapravo stvara druge mnogo veće probleme koji dovode do još većih trauma partnera i dece i mnogo, da, i konačnog raspada porodica. Izazivaju se još veće svađe, trajno narušeni odnosi, ogorčeni roditelji, nesrećna i istraumirana deca, najčešće istraumirana kompletna njihova okolina, prijatelji i rodbina, svi preživljavaju, jeli, njihove probleme, kao i svi ostali koji su uključeni u te procese. Rastrojstvo ljudi i dece dovode do trajnog raspada porodice, raspad porodice, raspada morala svih vrlina i zatim kolapsa kompletnog društva. Dakle, društvo sanira posljedicu nasilja, što je jako važno da naglasim, tako što pomaže žrtvama umjesto da smanji ili iskoreni nasilje, tako što će pomoći nasilnicima da ne budu nasilni. Jer po prostoj logici stvari, da nema nasilnika ne bi bilo ni nasilja. Budući da nasilje ne nastaje samo od sebe, niti ga iniciraju žrtve, već ga iniciraju nasilne osobe koje ne uspevaju da kontrolišu svoj temperament. A ti slobodno me prekini ako imaš nekih pitanja. Evo, ono što mi svakako zaparalo uši, to je ovo što si rekla, dakle, da se radi sa nasilnicima, a ne sa žrtvama. Tako. Ali to je, ajde kažemo, svojevrsna prevencija, svako može, čini se da svako može da bude nasilnik. Ili je to predodređeno, dakle, se rodiš sa tim? Ne, upravo se svako može da bude nasilnik. Pogotovo ako ima plodno tlo za razvijanje tih emocija koje te teraju na nasilje. Da, nama su razbijene i porodice i društvo u celini. Prošli smo i ratove i sankcije i preseljavanja. Mnogi kažu da je to, ajde kažemo da je to jedan, ne jedan, nego da je to glavni uzrok, da to nije neki naš gen, što neki govore da smo mi nasilni genetski ostalo, nego da prosto okolnosti u kojima postojimo i obitavamo su takve da se to kod nas dešava. Pa da, mi smo bili non stop ili po Turcima, non stop smo ratovali, non stop smo se borili za nešto, a ja sam se bazirala samo na zadnjih 100 godina, pa ću onda da navedem nešto vezano za to. Pre nego što dođem do samog uzroka, reću i kakvi su dosadašnji rezultati u sprečavanju nasilja, ali čega smo svedoci. Pa dobro, ali čini mi se da ima dosta tih, ajde da kažem, višestrukih povratnika. Da, upravo si, to je najveći problem i tu se već vidi da nešto ozbiljno nedostaje u ovom našem, da kažem, tretiranju tog nasilja i tretiranju nasilnika. Dakle, šta se dešava kod, kakav država ima sistem, jel?
Znači, reći ću da smo zaista svedoci da sadašnji tretman države i društva prema nasilnicima ne samo da nije urodio plodom, nego se pokazao kao visoko rizičan i kontraproduktivan. To ću isto spomenuti kroz statistiku. Kao i normalan, postoji, jeli, to je isto dokaz, je normalan broj tekstova u Crnoj hronici o povratnicima, da, koje si ti spomenuo. Naprimjer, i zašto? Jedan susret osuđenika sa psihologom prilikom samog prijema u zatvor koji mu sociologa i pedagoga, znači to je jedan susret koji oni imaju sa psihologom, koji, mislim, sa kojima treba zatvornici da rade bukvalno svaki dan, jeli? Ili svaki drugi najmanje. Mislim, on je najbitniji za, da kažem, za osvešćivanje, za promjenu uopšte razmišljanja, za smirenje i bilo šta što bilo za sve te probleme koje imaju zapravo nasilnici. Taj susret naravno nije dovoljan za bilo kakav pomak u razmišljanju, niti za bilo kakav impuls psihoemotivne promjene koje im u tom periodu doslovce neophodna. Logično je da moramo delovati na taj profil ljudi i da moramo pomoći njima da se izleče. Ne samo zbog poboljšanja njihovog psihofizičkog stanja, već i zbog toga što se preko 97% osuđenika opet vrati nama u društvo. Jer mi često ćeš čuti, znaš, šta njemu da se pomogne, nek ide, nek bude u zatvoru doživotno, koga šiša, nek umre, nek trune. Međutim, ljudi su i sa te strane nesvesni. Oni potpuno nemaju, kao da nemaju pojma da se ti ljudi vrate nama u društvo, ovdje se kreću. Ja sam letom okolnosti imala postanara koji je bio dvostruki ubica. Nisam znala uopšte, nisam imala pojma, živo je vrata do vrata sa mnom, mislim, pored. Znači, to je nešto strašno. I sada, ljudi kad kažu, znaš, ljudi misle kad se neko osudi, on će ostati doživotno, neće. Međutim, ti ljudi kad izađu iz zatvora, tek onda su u problemu i oni i mi još više, jeli, kao njihova okolina. Da, pa zatvor u principu, po onome što su govorili gosti ovde koji su bili u zatvoru, je da im nije pomogao na pravi način da se vrate u normalan život, nego da su označeni faktički za ceo život kao robijaši, eto, kako je zovu, kriminalci i ostalo. Tačno. U Americi, na primjer, u periodu od 5 godina posle otpusta ponovo bude uhapšeno čak 3/4 zatvornika, na našim prostorima oko 2/3, što je isto ogroman procenat. A ovo što je najgore, procenat povratnika kod silovatelja, ubica žene i dece iznosi abnormalnih 92%. Znači, podatak da u proseku 80% ljudi za vrlo kratko vreme od izlaska iz zatvora učini istovetna ili još brutalnija dela od onih zbog kojih su bili zatvoreni, pogubna je kako za same zločince, tako i za celokupnu zajednicu. Nažalost, rešavanje problema nasilja od strane države počinje i završava se olakim i standardizovanim pristupanjem nasilnicima u vidu zatvaranja i prisile na disciplinu bez ikakve brige o psihičkom i emotivnom stanju te osobe i preko potrebne adekvatne terapije, što samo još jače isprovocira bes nasilnika i njegovu želju za osvetom. Osim konstatacija da se zatvorenici vrlo brzo vraćaju kriminalu i to znatno težim krivičnim delima, magistar Jasmina Igrački, istraživač u Institutu za kriminološka i sociološka istraživanja u Beogradu, pominje da su se zatvori pokazali nemoćni da menjaju obrasce ponašanja prestupnika i da u njima ne postoje sredstva i metode koje bi uticale na pojedinca da promeni navike, vrednosni sistem i stav prema društvenim vrednostima. Znači, to potvrđuje, jeli, to što si ti rekao. Da, evo, imali smo slučaj ovog malčanskog berberina, čovjek koji očigledno ne može da kažemo, da prestane da radi to što je radio, i onda ponovljeno po ko zna koji put delo, dok, eto, čovjek koji nam je bio gost ovde ranije, Igor Jurić, je rekao da se takvi ljudi pre ili kasnije vraćaju čim ih pustite. Jednostavno, oni, to je, kako on tvrdi, jedan od ljudi koji ne mogu da prekinu da rade to što radi. Da. Znaš, mnogi zaborave da kažu, ja sam se baš bavila tom tematikom ozbiljno, mnogi ljudi zaborave da kažu da su pedofili takođe bili zlostavljani u djetinjstvu. Znači, da su bili u djetinjstvu zlostavljani i silovani i da je jednostavno oni se non stop vrte u tom začaranom krugu i uopšte nemaju, potpuno imaju pogrešnu percepciju bilo čega. Tako da više od 95% pedofila, dakle,
ti ljudi nisu samo nasilnici, nisu samo zlostavljači i pedofili, neko koga treba likvidirati. Ti ljudi su zaista ljudi koji su bolesni, koji su nesrećni, koji ne osjećaju ljubav, koji su isto hendikepirani još kao deca i nisu stigli da se razviju. Znači, nisu stigli da sazru kao ličnosti. Nije im se razvio niti super ego, nije im se razvio ni ego, oni su ostali na nekom infantilnom nivou i non stop vrte jednu te istu traumu i pokušavaju da se izleče tako što će to vraćati i vraćati te situacije iznova, misleći da će, da sad oni mogu da dominiraju, pa prave, pokušavaju da naprave kompenzaciju zapravo u toj svojoj traumi. Tako da ja prvi put kad sam se suočila s time da ipak nasilnici nisu samo nasilnici, da su i oni nekad bili deca i da su isto tako zlostavljani i oni su se pretvorili u nasilnika. Što ti kažeš, svako ima otprilike, jeli, potencijala da bude nasilnik? Da, ima. To je zaista promenilo moju percepciju i nateralo me da potpuno na drugi način pristupim celoj toj temi. Tako da, evo, ja ću reći isto jedan užasan podatak da kod nas, na primjer, nažalost, Srbija prednjači na teritoriji Balkana, imamo preko 10.000 zatvorenika i to je najveći procenat zatvorenika po glavi stanovnika na Balkanu, u Evropi. I Nikola Vujačić iz Instituta za kriminološka, Vujičić, pardon, za kriminološka i sociološka istraživanja kaže da imamo porast osuđenika u zadnjih par godina od skoro 20%. Ja bih rekla ipak da za konstantan porast onih koji ponavljaju svoja zlodjela nije samo kriva, to jest odgovorna država, već je kriva i kolektivna diskriminacija prestupnika. Znači, krivi smo svi mi zdravi za ignorisanje, zanemarivanje, odbacivanje i uskraćivanje tretmana za izlečenje tela, psihe i duše onih bolesnih. Krivi smo i mi kao društvo što smo ih učinili takvima i treba da preuzmemo odgovornosti za njih. Jer ako te nasilnike, sad dolazimo do jako važne teme, jeli, o gresima predaka, jer ako te nasilnike nismo povredili mi lično, ko nam garantuje da njihove pretke nisu povredili, ubili, silovali ili zaklali neki naši dedovi ili pradedovi i da je njihovo nasilje proizvod trauma koje su naši preci nekada davno izazvali. Znači, apropo ovoga ću ti ispričati jednu priču. Kada sam, bilo je neko knjiženo veče, ja sam pozvana da bude izbilo nešto vezano za nasilje i pojavio se čovek koji je na majici imao sliku jedne devojke prelepe od nekih 20 godina i sliku bebe. I ja sam ga videla iz daleka, ali nisam znala naravno ni ko je on i ko je to na slici na njegove majici. I ja sam pričala, tad sam prvi put predstavila moj projekat, pošto je projekat zapravo završen pre korone, ali zbog korone nije bilo javnih okupljanja i sve neće treba da izađe u medije još u decembru pre korone. I on je slušao, ja sam baš pričala o tome kako ima krvi na rukama svih nas, ma koliko mi to ne želi da priznamo, jer mi znamo da smo mi 100 godina u ratovima, da je ubijeno preko 2,5 miliona ljudi u tih zadnjih 100 godina i da na teritoriji celog Balkana su se ubijali ljudi, vadila se deca iz utrobe majkama, silovali se. Naprimjer, samo po statistici UNICEF-a u zadnjem Bosanskom ratu je bilo između 30 i 50 hiljada žena su držane u logorima, kontinuirano silovane. Trauma po Marijani Rovard iz Nemačke, trauma silovanja se prenosi genski 7 kolena, 7 generacija unapred. Znači, trauma silovanja. Silovanje se podvodi pod najstravičniju traumu. Ja ću ti reći jedan od razloga, zato što je to kršenje slobodne volje čoveka. Muškarci su fizički jači uvek bili od žena i preko ženinog ne je silovanje. Zato što žena kad hoće, ona ne kaže ne, nego kaže da, je li tako? I kršenje slobodne volje jeste jako kažnjivo od Boga i naši potomci trpe te grehove. Tako da, znači,
Ima dosta stvari vezane za ovu temu. Kažem ti, to sam sve mnogo intenzivnije, mnogo obimnije obradila u projektu, ali... Da, evo, samo ovo... Kaži. Pa, to jeste. Nekad je to prosto i... Ajde da kažemo, nekad je to prosto i stvar toga da ali to ljudi shvataju kao već nešto normalno ovde. Sećamo se onog, ono jeste smešan videoklip, ali je sama tema i samo to što izgovorio taj čovek, užasno. Njega su pitali šta mislite o zlostavljanju i on je rekao ne znam, možda sam ja nekad, i onda je mucao govoreći zlostavljao. Mm-hmm. Kaže, ne znam, možda sam ja nekad z, dešava se, pogreši čovjek. Da li ste znači, zlostavljali, tukli svoju decu ili tako nešto bilo da. Klip. Da, znači, čovjek, ne, oni su ga pitali šta mislite o zlostavljanju. Ne znam, možda sam i ja nekada. Znači, kao da to nešto nesvesno da čovjek uradi. Kako može da se kaže da neko nesvesno zlostavlja, mislim, da bije, da pa silu je ostao? Može nesvesno. Može nesvesno, ali evo ja ću prvo ću spomenuti profesora psihijatrije Jamesa Gilligana s razlogom kad smo već kod zatvora i to i šta se dešava, pa ćemo se onda mi vratiti na uzroke, pa ću onda da spomenem šta se zapravo, koja promjena se dešava u ljudskoj psihi prilikom ratova. E, to će biti delimični odgovor na to tvoje pitanje koje si mi sada postavio. Pazi, postavlja se pitanje ko su nasilnici, zbog čega seju mržnju i zlo oko sebe. Pa mislim, nasilnici možemo biti svi mi i svi mi jesmo na neki način. Znaš, da li je to verbalno nasilje, da li je to nametanje svoje volje, mi često nismo ni svesni kad zapravo postupamo nasilno prema partneru, prema detetu i to. Znaš, koliko roditelja je recimo nasilno kad deci nameću svoju volju, šta dete treba da studira, čime treba da se bavi i tako dalje. Tako da... Međutim, znamo da čovjek može da podeli s drugima samo ono što ima u sebi, jel' tako? Samim tim, to su znači osobe koje u ovom životu nisu imale sreću da rastu u porodičnoj harmoniji i ljubavi. Onda, ko su nasilne osobe još? Osobe u kojima postoje nasilne epigenetičke predispozicije proizašle iz trauma predaka. Osobe sa upamćenim stresnim događajima još iz prenatalnog perioda, a posebno osobe koje su u detinjstvu doživljavale nasilne situacije, koje su im ubijale ljubav, izazivale strahove, posticale bes, mržnju, potrebu za osvetom, kao i osobe sa kontinuirano traumatičnim uslovima života. Gilligan, znači doktor i klinički profesor psihijatrije James Gilligan, koji je 35 godina proučavao agresiju u zatvorima i zatvorskim duševnim bolnicama, napisao je u svojoj knjizi Nasilje, reakcija na nacionalnu epidemiju, da su uzroci apsolutno svih vrsta nasilja, pre svega ekstremno teških ubistava i sakaćenja, emocije, stida i poniženja nastale u detinjstvu. Svi nasilnici i ubice, kao i duševni bolesnici, trpeli su mahom psihička ponižavanja te fizička i seksualna zlostavljanja, a najčešće i stepen zanemarivanja opasan po život. Ako sopstvo, koje ćemo sa stanovišta psihologije nazvati ličnošću, a iz ugla crkve dušom, ne upozna ljubav, ono umire podjednako sigurno kao što telo umire bez kiseonika, a upravo ta smrt, to jest odsustvo emocija, ljubavi, privrženosti, samopoštovanja, kajanja, u stvari omogućava i postiče zverske zločine. Ubice obično kažu da su se osjećale mrtvima mnogo pre nego što su počele da ubijaju druge ljude i da nisu mogli osjetiti njihov bol iz istih razloga zbog kojih ne osjećaju ni sobstveni. Jednako specifično, kao što bacil tuberkuloze uzrokuje tuberkulozu, emocije, sramote i poniženje izazivaju nasilje, zaključuje Gilligan, a njegove kolege psihijatri to potvrđuju. Oni koji su intervjuisali savremene teroriste i bombaše samoubice uvidjeli su da su oni skloni da žrtvuju čak i svoj život, ne bili zamenili užasna osjećanja koje imaju sa osjećanjima ponosa, samopoštovanja i divljenja, koje do tada nikada nisu imali prilike da iskuse. Naglašavajući da ovaj vek preplavljen agresijom, Gilligan predlaže
da se nasilje tretira kao opšti zdravstveni problem i da se kompletno društvo angažuje u lečenju istog. Kao lek za agresivnost i otuđenost on navodi ljubav u smislu buđenja tog osjećaja kod nasilnika svim sredstvima i načinima, a stavljanje akcenta na lečenje, razumevanje i pravilan pristup nasilnim pojedincima po njegovom mišljenju sprečava širenje kolektivnog nasilja. Jasno je da je ogroman procenat, čekam pitanje, jasno je da je ogroman procenat ovakvih ljudi i ovakvih sudbina na našim prostorima, naravno opet se vraćamo na nas, ali opet ću da naglasim da ovde nema nikakvog optuživanja nasilnika, niti insistiranja na bilo čijoj krivici. Naprotiv, ljudi koji nisu svesni ne mogu biti krivi za svoje postupke. Pritom biti svestan ne znači i biti samobudan. Biti svestan, to jest biti osvešćen, znači biti svestan postojanja duše u sebi i njene iskonske potrebe da ide ka prosvetljenju. Da, ali ono što nas, što jeste, svakako jeste to da duša ne može jednostavno da, ajde kažemo, duša ne može da se smiri ukoliko se, jeli, čovek ne ispovedi, ukoliko čovek ne shvati šta je uradio i ostalo. I svakako da onaj ko je nasilnik i onaj ko čini, dakle, tako nešto drugima, mora prvo da postane svestan šta radi, a ne jednostavno da ga kazniš. Tako je, tako je. Ne možeš ti nekog samo da strpaš u zatvor i da kažeš evo on je, ajde da kažemo, izlečen po zatvoru. Pa možeš, ali to dovodi do još većih zlodela, znači do povećanja broja kriminalaca i kriminala. Jeste, u pravu si. Znači, treba prvo ukazati ljudima, jeli, podsjetiti ih na to što su zaboravili, to je da imaju dušu besmrtnu u sebi koja nikada ne umire. Evo, reći ću i ovo, zbog odsustva da se ne doveže na odsustvo svesnosti, zbog tog odsustva svesnosti kod svojih dželata, Hrist je izgovorio onu dobro poznatu rečenicu: oprosti im, Bože, ne znaju šta čine. Naravno su ti ljudi bili u budnom stanju čim su ga zakivali na krst, ali nisu bili svesni posledica svojih postupaka, ni kakvo zlo nanose tim delima svojoj besmrtnoj duši i svojim potomcima. Znači, evo, znaš da je meni, recimo, kad sam izašla u javnost, najviše njih zamerilo što ja non stop govorim da volim svoju porodicu, volim svog oca, isto kao moja Milica, samo što ja volim, a ne ignorišem dela mog oca. Ja ga volim zajedno sa svime time što je napravio, i svog oca i svoju majku. Ja ne bežim od toga, znači ne radim ono što radi veliki broj žrtava, to je da potiskuju i ne žele da priznaju, da prihvate šta im se dešavalo. Zato što ako potisnu i ako ignorišu ili ako zaborave, velika većina podsvesno zaboravi dosta toga, to im daje nekako sposobnost da oni neku osobu vole. Međutim, ja nisam želala tako da funkcionišem. Ja ne želim da funkcionišem ili da volim nekoga iz zablude. Ja želim da znam, da budem svesna šta je taj čovek ili ta žena ili ta osoba, šta je radila, kako sam ja iskustvo imala, ali da ga uprko svemu tome, ako odlučim da ga volim, da ga volim. Tako da ja zaista sam uspela da prevaziđem. Ja sam imala, prošla sam kroz i osuđivanje svog oca i mržnju patološku i znači jako, jako puno faza koje zaista mislim da su normalne i mnogo, mnogo ljudi prolaze kroz te faze, ali ostanu nekako u tom vrzinom kolu tih emocija i čućeš sigurno često da jako, znači jako često baš da sestre ne pričaju sa sestrom, roditelji s decom, deca s roditeljima i tako dalje. Jednostavno ljudi ne uspeju da se suoče sa istinom, da posle svega sednu i da kažu: pa jeste, ti si radio to, ja sam radila to, nikom ništa, svi preuzimamo odgovornost za svoja dela, ali nastavimo dalje, volimo se još više. Znači, to pokazuje veličinu jednog čoveka i veličinu i kvalitet bilo kog odnosa. Znači, bilo da je partnerski odnos, bilo da je odnos braće i sestara, bilo da je odnos dece i roditelja. Znači, mi da, ovde imamo ovaj život trenutno. I glupo je da živimo u neslozi ili da ne razgovaraju braća sa sestrom i to. Mi kad osvestimo da je to nebitno, da je to naša škola, da smo mi ovde, naša duša je ovde samo da bi učila
da bi se oslobađala onih negativnih emocija i da bi sebi omogućila put ka prosvjetljenju, nama će biti mnogo lakše da funkcionišemo. Zato što ćemo se baviti sobom, nećemo se baviti niti time šta je komšija mislio, niti šta je rekao, niti zašto je moj otac se tako ponašao, to, nego ćemo se baviti samo sobom i zašto je moja duša izabrala da prođe kroz ta iskušenja. E onda to sve ima potpuno drugu dimenziju. Onda ima jako, jako veliku ozbiljnost, ali onda ima i neku lepotu, moram ti reći. Onda život dobija potpuno drugačiji kontekst i onda život može da ti bude fenomenalan i sjajan ako na taj način razmišljaš. Ako razmišljaš da si jednostavno u ovom životu izabrao sva najteža iskušenja, da si izabrao da svu karmu rešiš u ovom životu, da bi u sljedećem životu uživao, ili imao neki predivan život kao što ima moja sestra Ana, recimo, koja je, ne znam, ono, često puta pomislim došla samo da nama pomogne, nama besvesnima, pa da nas osvesti kako treba da se živi. I jednostavno kad svi dođemo, kad ti svi dopremo do toga koliko je to važno, onda će nam prestati biti materijalne stvari, spoljni izgled i to, prestati će nam biti važno, bit će nam važno samo da radimo na sebi, da svoju dušu očistimo od mržnje, od besa, od jada, od agresije i od raznih trauma. I moram da ti kažem, Aco, ovo čovjek ne može sam. Znači, ne može, zaista ne može sam, ne može sam ni da osvesti. Ja sam nekako spletom okolnosti uvek kroz život dobijala učitelje koji su me podizali na neki nivo više, na neku stepenicu više. I onda sam ja htjela to da dosegnem, da naučim što se može više tu, i onda bih dobijala drugog učitelja koji bi mi otvarao nove dimenzije. Tako da sam došla... Prošla sam jako, jako puno metoda, duhovnih metoda, ili kažem bolje metoda za duhovni razvoj, od rekonekcije, regresije, nehipnotičke regresije, silva metode i tako. Možemo i kasnije na tu temu, kad završim ovaj projekat, ono najbitnije što sam htjela da kažem vezano za projekat. Samo da te pitam, da li je otac primetio, dakle, tu tvoju promjenu odnosa u smislu da si ti, eto, odlučila da ga voliš takav kakav je? Pa znaš kako? Kako je reagovao ako ti ne? Znaš kako, ja sam ovim ocem nisam nikad bila u kontaktu nekom kao da se mi čujemo, od kad sam otišla od kuće. Nismo se ikad čuli da mi nešto pričamo, da nešto razmenjujemo, neke skuze. Pošto ja nikad nisam trpila autoritet niti prisilu. Ako njega je moglo ili tako ili nikako. Ako nećeš milo, moćeš silom i to je to. Ja sam uvek bila drugačija, uvek sam se osjećala slobodno. Nikad niko nije imao uticaja na mene. Ako ja to nisam želala, naravno. I ja sam odavno prestala da se čujem s ocem u smislu da mi razmjenjujemo neke poruke. Nažalost, on je, kad je izašla moja knjiga posle toga, on se jako razboleo i ugrađena su mu 3 stenta. I ja sam sanjala jednom prilikom da on mene nosi ovde na leđima, da me nosi i posrće pada pod tim teretom, i ja mu kažem: tata, spusti me, tata, šta ti je, spusti me, umrećeš pod tim teretom. A on neće, nego i dalje korača. Tako da ja sam to shvatila kad sam se probudila, baš je to bilo u nekom prenesenom smislu, da on jednostavno ne želi da zbaci taj teret sa sebe, on se plaši da preuzme tu odgovornost, gde je to njegova lična stvar u koju ja uopšte ne ulazim. Ja sam apsolutno, da kažem, izmjerena sama sa sobom, i mi nikad ne možemo uticati na druge ljude. Ne možemo uticati, mi možemo savjetovati, mi možemo reći neko svoje stanovište, neko svoje mišljenje, ali nikad ne možemo uticati na to da se neko drugi promeni. Znaš kako kažu, kad je učenik spreman, učitelj se pojavi. Tako da ja bi samo volila zbog eto, spasa njegove duše i duše svih ljudi koji su bilo koga povredili, nevezano sad da li je to moj otac, moja majka, bilo ko iz moje porodice ili iz naše okoline, tvoje, ili ja možda, eto, ali ja mislim da sam se u velikoj meri već i osvestila i to, i nemam ništa protiv da se izvinim kad pogrešim, i da i nekim ljudima sam već, Boga mi je rekla, jo Bože, šta ste vi pored mene trpeli, ali veruj mi, Aco, ja kad sagledam sebe unazad 10 godine, 15, to je ja ne da nisam živjela svesno, ja sam bila u potpunoj agoniji. Ja nisam uopšte bila osvešćeno biće.
I zato mi je drago ako sam morala da prođem sve ovo, nekako je knjiga bila deo svega toga. I moram da ti priznam, pre nego što sam izdala knjigu, morala sam da dobijem odgovore sa svih strana i na sva pitanja, pa sam i prvi put išla na hipnoterapiju i imala neka vezana iskustva za to, ali neka pitanja tu vezana za hipnoterapiju i to sve... Možemo, pa znaš šta, ja predlažem da to, pošto si planirao još jednu emisiju sa devojkom koja se bavi astrologijom, Sanjom, jel tako, pa predlažem da eto to ostavimo ta pitanja za nju, a ovde da se ovako malo više pozabavimo i uzrocima nasilja i nekim drugim pitanjima vezano za, pošto to je isto posebna tema. Dobro, ostavim taj odgovor. Jesam. Evo, reci dalje, šta si još htela da kažeš, pošto u celoj ovoj priči, dakle, dolazimo do situacije u kojoj, ajde kažemo, je kao u nekim onim porukama, onako, koje deluju, naime, društveno, onako, da kažemo, tolerantne, to je ono nasilje rađa nasilje. Jeste, tačno. U projektu sam ovo, recimo, ovo poglavlje nazvala uzroci nasilja ili ti učesnici u ratovima kao sejači zlog semena. I eto, spomenula sam neki broj žrtava, ali reću da samo verovatno istoričari znaju koliko je bilo ratova zapravo i koliko se ratovalo na teritoriji Balkana u poslednjih 100 godina. Mi znamo negde okvirno da je preko 2,5 miliona ljudi izgubilo život. I jasno je koliko je ova plodna zemlja bivše Jugoslavije natopljena krvlju. Ali vidim da ljudima uopšte nije jasno kakve to posledice nosi sa sobom. Naravno, laici su upoznati sa fizičkim posledicama u smislu umiranja u borbi, stradanja u logorima, kao i sa raznim posledicama ranjavanja. Ali da biste sagledali, ono je mnogo ozbiljniji i pogubniji psihološki uticaj rata na društvo. Ovom prilikom ću navesti tumačenje samo dva svetska eksperta. Prvi je profesor doktor političkih nauka Branislav Kostić, koja nam nudi kratko i stručno tumačenje rata kao i promjena koje je taj period. Ovo je jako važno. Znači, ne znam šta bi naglasila, bilo mi jako teško da izvučem, da izaberem šta mi je najbitnije da ispričam ovde u ovoj emisiji, zato što je ima toliko važnih stvari. Evo, jako je važno ovo zato što sam znaš koliko je muškaraca učestvovalo na Balkanu u ratovima, jel? I onda je stotine hiljada, da. I onda je zbog toga strašno da uopšte ljudi čuju. Ja sam, na primjer, prvi put ovo saznavala kada sam pisala projekat. I onda sam se još više bavila time. I meni je bilo jezivo da čujem kakve zapravo posledice i kakve strašne stvari rat nosi sa sobom. Mislim, rat kao pozadina rata. Znači, profesorka ratno stanje definiše kao šizoidnu situaciju koja zarad interesa koji se prezentuju kao interesi zajednice zahteva od pojedinca da postane sasvim drugačija ličnost i napusti svoje mirnodopske stavove. U toku tog perioda rata, nasilje je ne samo dopušteno, očekivano, već i zaključno sa lišavanjem života nametnutog neprijatelja koji u tom periodu nema nikakvu vrednost, veoma poželjno. Korak dalje u opisu, ovo će ti biti jako zanimljivo, sigurna sam, korak dalje u opisu iskrivljenja uma za potrebe ratovanja otišao je nemački profesor doktor kliničke psihologije i neuropsihologije Thomas Elbert, govorići o slučaju u kome su pakistanski talibani krvnički izmasakrili 150 đaka. On kaže da u ratu ljudi svoj mozak preusmeravaju na mržnju i da agresori na svoje žrtve gledaju kao na štetočine i zlo, jer u tome vide jedini način da zaštite svoj život. A razmišljanje ubij da ne bi bio ubijen za kratko vreme dovodi do gubljenja kontrole i trajnih poremećaja u kompletnoj strukturi svakog ljudskog bića. Mada svi učesnici u ratovima izjavljuju da im je na početku ubijanje teško padalo, mnogi priznaju da bi ih kasnije obuzimalo stanje krvoločnog transa i da su se čak i nadmetali u počinjenim zločinima. To stanje izmenjene svesti u medicini je poznato kao combat high, a manifestuje se time što telo luči supstance koje deluju kao opijati.
opijati. Kako se prilikom samog razmišljanja o tome povećava nivo adrenalina, ubijanje većini uskoro postane uživanje, te oni, kao bilo koji drugi zavisnici, traže način da ponovo dožive taj osjećaj. On kaže da su nakon prvih borbi pojedinci noću napuštali vojni kamp samo da bi ubijali i zadovoljili tu svoju potrebu za adrenalinom i surovim besmislenim nasiljem. Nažalost, područje Balkana unazad 100 godina gori u sporadičnim krvavim bratoubilačkim ratovima, proizašlim prvenstveno iz mržnje i osvete, pošto su u ovim malim zemljama zverski pobijeni milioni ljudi, nemerljiv je procenat onih kojima mozak sasvim podsvesno funkcioniše po principu combat hide. Ovde bih spomenula da su profesor dr. Milan Stojaković i dr. Bogdan Stojaković sa klinike za psihijatriju u Banja Luci 2011. u svom biomedicinskom istraživanju iznali enormne procente psiholoških poremećaja uzrokovanih iskustvima sa fronta. Ovo naravno pričam zato što smo mi svi proizvod ovakve situacije, jeli? Da, ja neko nije učestvao u ratu, tako je, bravo, mislim, malo je njih, ali malo o kome nije niko iz porodice učestvovao u ratu, a sve ovo o čemu ja pričam prenosi se s kolena na koleno. Znači, transgeneracijski i epigenetički, zato upravo pričam o ovome. Znači, šta su oni izneli? Po njihovoj statistici, slike masakra ili uklanjanja ranjenih i iskasapljenih sačinjavaju čak 45% od ukupnog broja traumatičnih iskustava, a ostali stresni događaji, kao što su mučenje, pretnja bliske smrti, posmatranje ubistva, silovanje bliske osobe i tako dalje, dopunjuju procenat. Ova studija je dokazala da prizori monstruoznih sadističkih iživljavanja iz masakriranih ljudskih tela imaju za posledicu dugogodišnju psihičku destabilizaciju, što je zapravo jedna od definicija posttraumatsko-stresnog poremećaja, o kome ovde skoro niko i ne priča, ali tako? A 1980. godine u Americi posle Vijetnamskog rata je bio nenormalno zastupljen i zato ima svaka osoba ima svog psihoterapeuta ili psihologa bez koga u Americi ne može da se živi. Mi smo malo, da kažem, malo zaostali što se tiče toga, jer ovde je sramota da kažeš da imaš bilo kakav problem, i ti ljudi koji su dolazili oštećeni sa ratištima i sa traumama, oni su to prenosili na svoje porodice, a nisu išli tamo gde treba i obraćali se institucijama za pomoć, institucijama u smislu psiholozima i to. Da, ali neki nisu to iskazivali uopšte. Dakle, evo, ako ćemo, na primjer, da pomenemo Drugi svjetski rat, oni koji su, na primjer, u Jasenovcu ubijali, oni odu, završe smenu i onda odu kući svoje ženi, deci i tako dalje, onda sutradan ponovo dođu na posao, ponovo ubijaju, silovi šta god i tako, ovaj, nekoliko godina. To je jedna vrsta, ajde da kažemo, kao neke zavisnosti postaje vremenom, kao opijat neki. Da, recimo, ovaj profesor to deklariše kao zavisnost, da, kao da mozak jednostavno luči te supstance koje luči i droga. Ali mi imamo jednu sposobnost, primećujem, jeli, sada ponajviše, da napravimo model mozga onako kako nama odgovara ili kako mislimo da je odgovarajući u određenoj situaciji. Znači, meni isto kad su došle da uhapse u 6 ujutro, to dvoje ljudi koji su visoki inspektori, znači visoki tehnološki kriminal i pedofilija. I ja sam pitala, ali možete li mi reći na osnovu čega ste uhapsili mene od stotine hiljada ljudi koji delimo isti status? Oni su rekli, ne znamo, ali to nas ne zanima, mi smo dobili nalog i mi postupamo po naređenju. A ja kažem, dobro, imate li vi svoju volju i svoj zdrav razum? Znači, dođeš u situaciju da može neko da dođe u tvoj stan, znači ako mu je dobio neki nalog, jeli, od tužilaštva ili od bilo čega drugog, i da ti baca suzavac u glavu, da ti puca u glavu i sve, jer to su ljudi koji nemaju savest. I koji, upravo to što ja pričam, nisu osvešćeni. Masa nije osvešćena, masa misli da ono što slušaju, to treba da sprovode, da ne bi tamo neki posao izgubili ili ne znam, da ne bi trpeli ove ili one konsekvence. Pa dobro, samo je bitno da li ti je bitan ovaj život ili ti je bitan večni život. Da li želiš da se okoristiš, da uzmeš sve što možeš u ovom životu, ili ti je bitno da tvoja duša dođe do prosvjetljenja. To je, samo je važno šta nam je zapravo bitno u ovom životu i zbog čega smo tu. Naprimjer, ako po ovim svim traumama koje sam navela, ako još dodamo lično preživljene traume i epigenetičko deformisanje gena,
od posledica preživljenja i stradanja, jasno je da nam je ili transgeneracijski prenos informacija, to je to, na primjer, kad, što ti kažeš, ne pričaju ljudi šta ih boli, šta ih muči i šta rade. Znači, on to manifestuje na neki način. On dođe kući pa tuče ženu, dete, pije. Ovde ima, znaš i sam koliko alkohola ima, devojke piju do smrti, do obezdanjivanja i tako dalje. To su sve posledice ovih stvari. Ljudi koji nisu našli način da, jer nisu ni mogli, nisu mogli, jer nemaju, kako bi ti rekla, nema niko ko se time bavi i ko bi mogao da im pomogne, da oni prevaziđu te svoje traume i oni jednostavno se odaju alkoholu ili kad imaju nastupe bez agresije, tuku sve žive, odu pa budu kriminalci, budu navijači, budu nešto gde mogu taj svoj bes, jeli, da isprazne na neki način. Tako da, da kažem, posle svega ovoga kad mi, jeli, izanaliziramo šta smo mi sve preživjeli za ovih 100 godina i kakva se genetika i epigenetika nalazi u nama i kakav prenos informacija, kakve su to jezive informacije koje mi upijamo od naših predaka, kažem, još je dragi Bog milosti prema nama, šta nam se dešava, samo ovo i samo ovoliko umiranja i znači, da ipak nam daje mogućnost da dođemo sebi i da se malo osvesti. Sad ću isto jedna jako bitna stvar i to je, sigurno si ti čuo za Brusa Liptona, epigenetičar, on je čuveni američki, kažem, biolog i epigenetičar, i on je nakon pola veka proučavanja ćelije dokazao da se pod lošim spoljnim uticajem, posebno pod kontinuiranim dejstvom loše energije, ljudski geni deformišu i tako deformisani prenose na potomke. Ne rađaju se slučajno toliko bolesna deca. I toliko ima karcinoma i toliko bolesti i toliko svog ovog jada koje se nama dešava, jeli? I to je, isto moram ti reći, a znaš i sam, jeli, posledica loših dela predaka. Meni je, na primjer, rečeno da ja, to sam i osvestila na jednoj seansi te regresije i to, da mi imamo prokletstvo isto porodično 9 kolena staro, a to toga imaš koliko god želiš. Mislim, nije ni čudo, jeli, šta smo sve prošli, kažem, dobro smo još i ovako zdravi kakvi jesmo i normalni, ali jednostavno nije se moglo dešavati sve to, nisu mogli ljudi da ubijaju, kolju i rade sva ta zverstva, a da ne dođe do posledica. Vidiš, vraćam se sad na ono što sam počela da pričam. Ti si fantastičan sagovornik, nije ni čudo što je profesor Nestorović ostao pre nas 3 sata. Moram ispričati zaista kad sam bila na toj promociji i kad taj čovek koji imao na majici prelepu devojku i bebu, on je došao, posle ja sam nešto spomenula, pasus knjige koje sam čitala, spomenula sam nešto vezano za projekat i to baš to, kako mi ne znamo, iako mi nismo lično nikoga ubili, zaklali, jeli, nikome naneli svesno neki bol, mi ne znamo šta su radili naši preci. I nikada ne znamo kad nama neko ubije, naše, ne daj Bože, dete, našu neku blisku osobu, ne znamo zbog čega se to desilo. I taj čovjek je prišao meni posle, zamolio me da se slikamo i bio je baš uplakan sav i rekao je meni, kaže, Jelice, ja nemam reći da ti se zahvalim zato što nikada nisam razmišljao, pre nego što sam tebe čuo, nikada nisam razmišljao na taj način. I onda mi je objasnio da se njemu desilo, njemu je zet u Veterniku pre par godina ubio ćerku od 20 i neku godinu i unuku. Znači, ubio, masakrirao nožem, ne znam koliko puta i to. I on je tek tada, posle ove moje priče, pomislio na to da je možda neki njegov predak, jer on nije imao, on je potpuno, mu se život promenio, život mu više ništa nije vredeo njemu i ženi, to mi je bila ćerka jedinica, on je samo se pitao zašto je taj čovjek zaklao moje dete i moje unuče i to. I tek posle ove moje priče meni došao i rekao, ja sve ježim sada dok ovo pričam, zato što su to strašne stvari, ali su jako moguće. Mi ne znamo da li se to zaista dešava, to možemo znati i u porodičnim konstelacijama, pošto radim i to, evo i Slađana Jović je jako uspešna u tome, da kažem, i Srđan Popović u konstelacijama, ili poredak ljubavi, kako ih neko naziva, tu možemo da ove traume očistimo i možemo da čak saznamo šta se dešavalo u prošlosti.
I recimo da je to sve neka iluzija, recimo da mi ne možemo da saznamo. Međutim, vrlo velika mogućnost postoji. E sad da završim njega pa ću se vratiti na ovo što sam htjela da kažem. I on je meni rekao, ja nikada nisam razmišljala na taj način, uvijek sam se pitala zašto se to meni desilo, moja ćerka nikoga nije povredila, ona nije ni to zaslužila, nije ni kriva ni dužna, unuče, beba. Ali tek sada, posle tvoje priče, ja sam shvatio da postoji mogućnost da se nešto tako desilo i da ja preuzmem, ja moram da preuzmem odgovornost za to što se mom detetu i mom unučetu desilo. Jer nekada, možda kad su pradede bile naše ili čukundede, možda je njegova porodica povredila, ubila, zaklala ili uradila nešto još gore ako postoji nekom iz te porodice gde sada on ubija njegovu ćerku, a ojali zet ubija ćerku. Znači, u svoju ženu, a on ne zna zbog čega se to desilo. Tako, da. Vidjela nedavno da je Tomašević, gradonačelnik iz Zagreba, položio venac jednoj srpskoj porodici. Porodici Zec. Tako je, porodici da. Zec, i znamo mi da je bilo tu previše žrtava, da ne mogu se ispolagati venci, međutim, lepo je kad neko napravi gest, jeli takav kao, koji izgleda kao gest pomirenja, ne ulazim zbog čega je to urađeno uopšte. Međutim, postoji mogućnost da, pošto se kod nas stalno su se jedni partizani prođu kroz selo, prođu, pa ako ne ideš sa njima, oni te pokolju, familiju, ko ne uspe da pobegne, ostale siluju i tako dalje. Ako prođu prvi četnici, četnici urade to isto ili ustaše pa urade isto. Znači, ne zna se ko je koga klao i ubio u poslednjih 100 godina. Ljudi koji imaju u sebi ogorčenje, mržnju i te, pogotovo nacionalističke te mržnje i to, mogu jednostavno sebi da predstave to da ako im je u ovom ratu i u bosanskom ratu porodica stradala, da je recimo to samo kompenzacija i poravnanje karme za nešto što se desilo u Drugom svjetskom ratu ili nešto pre toga. Razumeš što ću da kažem? Dakle, mogu da shvate sve kao, apsolutno sve što im se događa, da shvate kao poravnanje karme ili dovođenja sistema u ravnotežu. Znači, vi ste klali moju porodicu, e sada mi, mislim, to je jezivo, da ne zvuči da ja to sad kao pričam kao nešto što je normalno. To je strašno. Ali ljudi, da bi sebe oslobodili tog nekog želje za osvetom, te mržnje i to, mogu jednostavno tako da doživljavaju stvari i da počnu da gledaju na drugi način. Ako je tebi neko povredio nekog tvog ili ubio saobraćaj ili bilo kad, postoji veoma velika mogućnost da je neko iz tvoje porodice nekada povredio nekog njegovog. Da, mi imamo konkretne primere, dakle, u ratu, eto, u Bosni i Hercegovini, pre svega da je čak ne samo to da su preci činili nešto, pa onda njihovi potomci da su doživljavali tu neku karmičku, da kažem, kaznu, nego se dosta toga dešavalo direktno, dakle, ono što je učinjeno, ne znam, oni su, ne znam, ovi su došli, pa su ovima, ne znam, uradili to i to tada, i onda ovaj posle par meseci se osvetio tako što je njihovoj porodici uradio, tako, i dosta ima osvete u tom ratu. Pa znači, ima direktno, još krvne osvete, da, isto, da. Mislim, nevjerovatno, ali... Da, pa neko mora da prekine, da podvuče crtu i da kaže dosta je bilo, znači dosta je bilo toga, dosta je bilo krvoprolića u ovim našim zemljama, na našoj teritoriji, jednostavno, kao što sam rekla, ti stari programi se trebaju potpuno izbrisati i treba da se živi neki potpuno novi život sa nekim potpuno novim stremljenjima, shvatanjima i da se deca potpuno drugačije vaspitavaju. Tako da, ja mislim da si ti iz ovih, recimo, mojih nekih primjera mogo da shvatiš o čemu se radi i kako smo mi došli do ove sada situacije gde je nenormalno mnogo nasilja uopšte i da se tome ne vidi kraja, jednostavno. Da se ne vidi kraja dok, što ti kažeš, ne prestane sa tom osvetom, ovaj meni ovo, nego da nek shvate ljudi da je to, jeli, da se to sve dešava s razlogom i da okrenu, da, mislim, ne list, nego bukvalno drugu knjigu i da počnu da žive sa potpuno drugom percepcijom života. To bi bilo lepo, kad bi prihvatili. Tako je, tako je.
Mislim, veliki broj gostiju kod tebe kaže da je ovo period buđenja, je li tako? Da. Period velikog buđenja, pa eto i ja ću se isto pridružiti njima, jeste, i naglasit ću to. Međutim, moram da kažem da nije dovoljno samo se probuditi i ne raditi ništa. Znaš, probuđeni se mogu nazvati isključivo oni koji ne upiru prst u druge, već i oni koji se zapitaju koliko li samo ima krvi na mojim rukama i na rukama mojih predaka i kako je ja mogu sprati. Znači, ispiranje te krvi, iako mi lično nismo nekoga povredili, višestruko je korisno, jer time čistimo ne samo svoju karmu, već i karmu svoje dece i unuka, kao i njihovih potomaka, a ujedno radimo dobro za celo čovečanstvo. Dakle, možemo i da rezimiramo ovde i da kažem, s obzirom na kulminaciju nasilja, neophodno je da se besu što pre dodali zvanje psihosomatske bolesti, ali baš bolesti, i da se on, to jest on, bes, počne deklarisati, ili nasilje, može sve jedno, kao nasledna bolest, pošto je nasilje proizvod, da kažem, besa. Nasilje i agresija su proizvod besa i onda bi najpre bes nazvala bolešću. I ja predlažem da se počne deklarisati zaista kao nasledna bolest, pošto je, ali, kao što si ti rekao, pre nasilje rađa novo nasilje, upravo zbog ovih stvari koje smo mi sada spomenuli i zbog tog posttraumatskog stresnog sindroma koji ćute, ali koji se prenosi, jer, znaš, mislim, nasilno dete u vrtiću ne može biti nasilno ako to nasilje negde nije videlo. A najčešće, nažalost, vidi u porodici. Da nasilje ne bi rađalo novo nasilje, kao što svi eksperti tvrde, mislim, to je potvrđeno u bezbroji, jeli, teza i disertacija i tvrdnji, treba terapeutski, sada, jeli, dolazi moj savet, dakle, moja preporuka koja je u projektu, jer ne bi vredalo da ja pričam o problemu i da pričam o uzrocima problema, da ja ne ponudim i rešenje za taj problem. Naravno, da kažem, ovo nije kompletan projekat, ovo nije generalizovano, ovo je recimo uopšteno problem, uzrok, definicija problema i ponuđeno rešenje gde je na ko može i koga zanima ova stvar ili ko može, ako želi neko recimo da se bavi ovim, ovo je projekat za celu državu, da ti kažem, jer nasilje je, znamo, i globalni problem, a kamoli državni. Ovo jeste problem za projekat za celu državu i treba cela država se bavi ovim, ali ako se nekome dopadne ovako u smislu sponzora ili ja sam završila i obuku, ja ti kažem, za pisanje projekata, ne znam, jesam mi to spomenula u okviru svog udruženja, tako da ovo može da se tretira i na nivou i globalnom i pogotovo na nivou Balkana. I naravno, da nasilje ne bi više rađalo novo nasilje, ja ću predložiti, ja predlažem da se terapeutski tretiraju svi članovi porodice nasilnika. Znači, znamo gde je jedna osoba nasilna, mi kad odvedemo njega, stavimo 24 sata ili 48 u izolaciju, on se vrati još luđi kući i još više masakra ženu i decu. Znači, zato što nema tamo adekvatan tretman. Dobro, ali čovek, evo, to počeo si da priča, samo ću se ja nadovezati, dakle, ako ga ubace sa drugim ljudima koji su to radili, on jednostavno retko će naići tu na mogućnosti da kaže iskreno i da se kaje i ostalo, da ne bi ispao slab u njihovim očima ili šta već, i koje sve to pogrešno, a u isto vreme ovaj, u takvom okruženju gde su svi uradili tako nešto i gde je kajanje uglavnom nema. Ali nastavi, izvini, ja sam te prekinuo. Super, volim je kad me ti prekineš, zato što me uvek podsjetiš da nešto možda još nisam rekla i to. Naravno da treba da bude taj nasilnik, jeli, treba da bude u izolaciji, ali je bitno da on ne bude samo u izolaciji, nego da mu se za to vreme dok je u izolaciji pruži adekvatna pomoć. E, to je bitno. Znači, da se sa njim rade neke od metoda, jeli, koje ću predložiti, da njega obiđe neki psihoenergoterapeut, da ga obiđe psihoanalitičar, psiholog, da ga obiđe neko ko će ga uputiti, šta treba da radi i ko će mu rešiti taj emotivni naboj, ko će sa njim porazgovarati, ko će, znaš, jednostavno, mi imamo u psihoanalizi lečenje razgovorom. To je, svi ljudi, svakome je to potrebno i svi ljudi se na neki način leče razgovorom.
razgovorom. Tako da, a ti ljudi se, znaš, privedu kao, kao neki veliki zločinci, bace se tamo u zatvor, bace se u samicu ili već gde, i on samo razmišlja kako da se osveti tome koga je prijavio. Kad nema da priča ni sa kim, nema da obavi neki razgovor, nema nekoga koji će mu dati neku drugačiju perspektivu, koji će ga smiriti, koji će mu odraditi neki tretman, peata ili satorija ili, kažem ti, neku psihoanalizu, neku psihoterapiju, imamo vrsnih psihoterapeuta, znači, evo, ja ću predložiti par, na primjer, imam par tehnika koje su fenomenalne, koje su se pokazale jako učinkovite ili delotvorne u lečenju ne samo nasilja, agresije, nego i u oslobađanju straha, znači, povećavanju samopouzdanja, oslobađanju od fobija, recimo. Znači, jako, pazi, ovo su tretmani ili tehnike koje već decenijama se praktikuju u svetu i zaista su pokazale ne samo svrsishodnost, nego i ekstremno delotvornost i efikasnost. Tako da s razlogom su se našle kod mene u projektu kao saveti za lečenje i tog besa i agresije kod nasilnika. Da čujemo. Pa je ovako, spomenut ću za početak PEAT i Satori protokol. Pošto sam, jeli, terapeut PEAT-a i procesor Satori protokola, fascinirana sam efikasnošću tih metoda kod svojih klijentkinja, mada ja, recimo, kod mene dobiju još i dodatan spektar. Ja onako se bavim baš problematikom žena i nekako nije to samo kod mene što se tiče tretmana, nije to samo PEAT i Satori, već je to i asertivna komunikacija, recimo preboljevanje raskida i tako dalje i tako dalje. Ali PEAT i Satori, znači, i radim i već sam godinama u tome, godinama sam i u PEAT-u. I tako da znam, PEAT je jako puno i meni pomogao. Naravno, sve od ovih metoda koje ću navesti ja sam lično probala i mogu da ti kažem i na osnovu ličnog iskustva da su izuzetno učinkovite. Tako da, PEAT metoda, za onoga ko ne zna, znam da ti znaš, ali eto, za one ljude koji ne znaju, to je psihoenergetska terapija formirana je usavršeno strane našeg psihologa i psihoterapeuta Živorada Slavinskog i bazira se na smanjenju i potpunom uklanjanju lošeg energetskog naboja. Satori se može nazvati vrhuncem PEAT-a i također se bazira na neutralizaciji polariteta. Može se reći i neutralizaciji emocija, kao što kaže naš magistar psihologije Nebojša Jovanović, on je inače osnivač fantastičnog OLI psihološkog centra. Bila sam prijatno iznenađena kada sam na jednom predavanju kod njega online isto za oslobađanje dece od agresije, gde je meni, jeli, bliska tema, videla da se i kod njega u OLI centru, čiji je on osnivač, slede principi Slavinskog. To je jako lepo. Terapija za decu upravo se sastojala od evociranja traumatičnog događaja kod deteta, stavljanja akcenta na sliku, misao, emociju i telesnu senzaciju koje je dete doživjelo i zatim se radilo na neutralizaciji loših emocija koje su doživljene. Čula sam i na predavanju tom, naravno, da su se tretmani i kod njih pokazali kod dece izuzetno uspešnima, što mi je dalo dodatni motiv da ih predložim kao vid terapije u projektu. A posebno mi se svidilo što je magistar Jovanović upotrebom tih metoda u svojoj školi zapravo odao najveće priznanje Živorodu Slavinskom i njegovom radu, pošto Slavinski već više od pola veka se bavi PEAT-om i ima jako puno knjiga i baš cenim njegov rad. Zato što znam da je koliko meni PEAT pomogao i mnogim ljudima kojima sam ja preporučila PEAT još pre nego što sam počela da radim. Dakle, kontinuirana upotreba PEAT-a i Satorija dovodi između ostalog do nestajanja straha i agresije, povećavanja tolerancije, vraćanja smisla životu, podizanja samopouzdanja i spremnosti za oproštaj, uklanja mržnju i bes i pomaže nam u našem najtežem zadatku, a to je prihvatanje svega što nismo u stanju da promenimo. Ove tehnike kroz izjednačavanje polariteta, to je skrajnosti kod koje smo do sada gledali na svet, pomažu da prevaziđemo potrebe ega za uspehom i svim materijalnim stvarima.
Znači, zaista PET je fenomenalna metoda i bilo bi jako dobro te nasilnike koji budu 24 ili 48 sati da imaju nekog terapeuta koji će ih osloboditi viška emotivna naboja. Umjesto da događaje posmatramo kao dobre ili loše, ovo je isto jako važno. Mislim, ovo je, da kažem, možda si u prilici često da čuješ ovo, jer ovo je, da kažem, neka vrsta principa po kojem bi trebali da funkcionišemo što se tiče razmišljanja. Znači, umjesto da događaje posmatramo kao dobre ili loše, sve ono što nam se dešava moramo tumačiti isključivo kao najbolje po nas i prihvatati svaku životnu situaciju sa mirom i zahvalnošću, verujući bezrezervno da nam se sve dešava s razlogom i u cilju našeg najvećeg napretka. Razmišljanje po principu mudre narodne poslovice, ko zna zašto je to dobro, i učenje strpljenja dok se to dobro i ne pokaže, pomoći će nam da prebrodimo sve životne situacije koje smatramo lošim po nas, nesrećnim pa čak i tragičnim. Dakle, zaista nije važno šta nam se dešava, već je važno samo na koji način mi gledamo na to što nam se dešava. A, na primjer, ako na to što te dečko ostavio gledaš kao na tragediju, možeš se i ubiti kao što se ubijaju zato što ih je ostavio dečko ili devojka. Ali ako gledaš na to kao mogućnost da upoznaš nekog boljeg s kim ćeš biti sretniji, onda ti neće dugo trebati da izađeš iz te depresije. Sljedeća metoda koju ću preporučiti u radu sa nasilnicima, jako je bitno da ovo što ja preporučujem, to može da bude vezano za zatvorenike, ali može da bude vezano i za decu. Tako da, jer imamo priliku da utičemo sa nekim, recimo, predavanjima ili ovim vežbama ili tim tretmanima, imamo priliku, naravno, svi ovi terapeuti rade i grupne seanse, ima seanse koje su prilagođene grupama ljudi, tako da i može da se radi i pojedinačno i grupno u smislu, kao što se sad, recimo, u Arilju drže za decu, jeli, te edukacije, zato što su i zatvorenici i deca na jednom mjestu, na jedan prozor, pa onda možemo da utičemo na njih kao država, da kažem, može da utiče jako, jako dobro na njih. Sljedeća metoda koju ću preporučiti jeste jednostavna, ali jako, jako delotvorna metoda, izvanredna je i naziva se Ho'oponopono, to si čula također, to je havajska drevna metoda. Tehnika opraštanja, smirenja duše i buđenja zahvalnosti, što je svima nama neophodno. To je ono kao pred počinak svako da oprosti jeste, svima, može, zato što sebi drugima. Jeste, ove tehnike inače sve podižu vibraciju, spuštaju moždane talase, znači umiruju nas i deluju isceljujuće na ceo naš organizam. Znači, ova tehnika služi za smirenje duha, preuzimanje odgovornosti, oslobađanje od bilo kakvih očekivanja, izbacivanje negativne energije kroz oparaštanje, pokajanje i preobražaj. I praktikuje se ponavljanjem četiri misli u formi mantre. Te misli su: žao mi je, oprosti mi, hvala ti i volim te. Kratke rečenice koje iznova ponavljamo u sebi ili glasno služe ne samo za čišćenje i izlačenje naše duše i savesti, već također i za čišćenje informacija preuzetih od naših predaka, što je nama neophodno. Sljedeća metoda psihoenergetskog čišćenja koju također preporučujem jeste poredak ljubavi koju smo spomenuli ili porodične konstelacije. To je metoda psihoanalitičara i sveštenika dugogodišnjeg Berta Hellingera. On je, ta metoda je inače 2007. Ubačena zvanično kod nas kao medicina. Kao dakle, deo terapije. Tako je, kao deo terapije, jeste. Isceljujuća terapija. I u Srbiji je pokazala zaista spektakularne rezultate u rešavanju transgeneracijskih trauma. Uz licencirane, školovane i dobro edukovane terapeute, znači ne možete, ovo inače trebate voditi računa kod koga idete. Znači, ove terapije koje ja navodim su 100% učinkovite, samo je bitno da ne idete kod nekih priučenih ili nekih, jeli, koga ste tamo pronašli negde na internetu, a niste ga dobili po preporuci da znate da je on već nekome pomogao i nekoga izlečio. Znači, to može biti mač sa dve oštrice. Ili kod baba vračara. Tako je. Znači, zaista može biti mač sa dve oštrice, ako želite da bude učinkovite, delotvorno ili efikasno. To me kritikuje stalno za tu reč učinkovito, meni se baš sviđa, znaš, ja upotrebljam neke hrvatske reči, dode su primorja. Tako da, ali znaju ljudi na što mislim, jel tako? Ne moram da to se ispravljati.
Rekla sam već da sam probala, zaista probala sve ove tehnike, trebalo mi je zbog mene i ja volim tako sve da probam i onda uzmem ono što se meni najviše dopada i što mi je dalo zapravo najviše benefita i onda se tim ozbiljnije bavim. Dobro, ali da li može neko da se, na primjer, usmeri da to njegovo negativno, jednostavno da usmeriš ka nečemu pozitivnom, ka nečemu konstruktivnom, a ne destruktivnom i da na taj način ti zapravo tog čoveka skreneš sa tog pogrešnog puta. Pa znaš kako, može to da se... To je kod dece, ajde da kažemo, ne, može... češće primenjivo. Ne, ovako. Negativno može da se jedino preusmeri negativna energija. Inače, negativne stvari ne mogu da se usmere. Negativne stvari treba da se očiste. Negativni programi, negativne emocije, sve negativno. Jedino može, na primjer, ako je negativno, može bes, pa da bes preusmeriš da ga daš dete na sport, ali on će se i tamo potući sa nekim. Tako da ne, preusmer u tom smislu nema, ima samo nešto što treba da se skloni, da se rešimo nečega i da ostavimo prostora za pozitivne emocije i za pozitivna delovanja. Tako da od negative nema popravljanja, samo ima čišćenje i jednostavno prave stvari, jel? I pravi neki, pravi način života, jednostavno i pravilna percepcija. Treća metoda je rekonekcija i drago mi je jako što je Crna Gora, naša komšijska, uvela rekonekciju od ove godine. Oni su odobrili da rekonekcija bude jedan od medicinskih vidova, zvaničnih vidova isceljenja somatskih i psihosomatskih bolesti, što je fenomenalno zato što znam jako, jako dobre rekonektivne iscelitelje. Inače, ovo je, sigurno znaš ti, ali evo za gledalce koji ne znaju, to je Erik Perl, doktor Erik Perl, koji je osmislio, da kažem, rekonektivno isceljivanje i on je zapravo, mislim da je tu najbolji logo, taj njegov logo je doktrina, kažem bolje, leči druge, leči sebe, ili u stvari lečići druge, mi lečimo sebe. Da, to je ono jedan drugog, da kažemo, Tako je, o čemu se radi i zašto sam to predložila da bude i kod dece i kod zatvorenika može biti sistem, naravno ne mora kod onih, ali može i kod onih težih zatvorenika, nije uopšte problem, pošto su oni svi u ortače tamo u zatvoru. Šta je važno? Znači, ta smernica nam pokazuje da već sama želja da pomognemo drugima pomaže nama samima da budemo bolji i zdraviji u psihofizičkom i duhovnom pogledu. Ovdje vidimo mogućnost da taj sistem bumeranga po kome nam život uvek vraća ono što od sebe dajemo, svesno okrenemo u svoju korist. Što znači, ako se potrudimo da što više lepih emocija, kao što su ljubav, briga, saosećanje, poštovanje i drugo, usmjerimo prema drugima, ista energija će se posredstvom univerzuma vratiti upravo nama. Jer nije tajna da ono što zračimo uvek privučemo nazad. Tehnika je posebno primjenjiva za nasilnike ili zatvorenike, pošto se mogu obučiti da rade jedni sa drugima, a sama namera je trud da iscele kod drugog devijantno nasilno ponašanje, drastično će im pomoći da se sami poboljšaju i izleče. A metoda također može biti efikasna veoma i kod dece, kod koje je mnogo lakše razviti empatiju i želju da nekom pomognu. Deca će u radu jedni sa drugima na ovaj način razmenjivati pozitivne prelepe emocije koje im terapeut bude preporučivao tokom rada i menjati sopstvenu vibraciju i energiju oslobađajući se od stresa. Znači, deca kroz igru mogu jednostavno da rade, da uklanjaju negativne emocije koje imaju i da se pravilno formiraju uz, naravno, uz kontrolu terapeuta licenciranih i verziranih. Pored ovih metoda postoje još i mnoge druge koje deluju terapeutski na osobe devijantnog ponašanja, kao što su razvijanje novih talenata, na primjer Marina Kovačić to fantastično radi kroz umjetnost i angažovanje u raznim sferama umjetnosti, društveno korisan rad i tako dalje. Ali ja ću se ovdje bazirati isključivo na psihoenergetskim tretmanima. I uz ovo ću obavezno preporučiti klasične psihoanalitičke i psihoterapeutske tretmane,
koji bez sumnje pomažu u pronalaženju i rešavanju teških životnih situacija i problema, te blagotvorno utiču na našu psihu. Pored toga, mogu da predložim i sve ostale metode koje sam sama isprobala i u čije pozitivno delovanje sam se uverila na svom primeru, a čija kontinuirana primjena takođe vodi ka prosvjetljenju, o tome ćemo nešto drugo sa Sanjom kasnije, a recimo da su još neke od ovih metoda silo metoda, hipnoza, nehipnotička regresija i mnoge druge. A najvažnije sam naravno ostavila za kraj, a to je molitva, prevostavljaš. Za molitvu je takođe naučno dokazano da drastično podiže vibraciju, spušta moždane talase i neretko donosi isceljenje i od ozbiljnih i teških bolesti. A o benefitima molitve ispredaju se vekovna predanja, tako da ja verujem duboko, ja sam vernik, religiozna nisam, ali vernik jesam i jednostavno smatram da je došlo vreme da razlikujemo to veru od religije i da shvatimo da smo svi u istom sosu i da osvestimo sve šta je bilo, da preuzmemo ličnu, porodičnu i kolektivnu odgovornost za sve ono što je bilo, da svi jedni drugima oprostimo i da idemo u bolju budućnost. Pa ja se nadam da će to neko, da kažemo, prihvatiti onako u celosti, a svakako ovi tvoji savjeti će biti sigurno dobro proplaćeni. I evo za kraj da te pitam, dakle, posle svih ovih godina i svega onoga što si proživela i sada se ozbiljno, dakle, posvetivši svemu ovome, da li misliš da, naravno, sigurno to i radiš zbog toga da bi sprečila da se nekome drugome to desi, ali da li misliš da neko tamo, dakle, ko proživlja to što si ti proživljavala, nažalost, da je spreman da jednostavno oprosti kao što si ti oprostila? Pa jeste. Jeste, opraštaju ljudi i na mojim tretmanima i bude im prosto čudno, ali ima sistem u petu koji te vodi kroz oproštaj gde ne možeš odmah da oprostiš, ne možeš, mislim, rade se tretmani, radi se čišćenje, odlazi se u traumatični događaj, ali jednostavno želja da oprostimo je već 90% oproštaja. I onda ja prvo sam imala kod sebe želju da oprostim zato što je mene to uništavalo. I samim tim kad sam htela i formirala sebi cilj, jer to mi je bio cilj zaista da sebe oslobodim svih tih trauma iz prošlosti i svih tih negativnih osjećanja, i ja kad sam sebi zacrtala oproštaj kao cilj, ja sam išla ka tom cilju. Tako da onaj ko želi da oprosti zaista može, uz moju pomoć, uz pomoć svih fenomenalnih terapeuta koje ja znam, sa kojima sam postala i prijatelj u međuvremenu i koji rade za dobrobit svih nas, veruj mi, svaki čovjek može da oprosti, svaki čovjek može da zameni bes, tugu, ogorčenje, očaj, osudu koju ima u sebi, zameranje može da zameni sa najlepšim osjećanjima kao što su ljubav, oproštaj, neka želja da pomogneš, želja da svi budu srećni i zadovoljni. To ne postoji ništa lepše nego kad to imaš u sebi. Neka ovo bude i dobra poruka za kraj. Hvala ti mnogo, Jelica. Hvala tebi, ja sam što si me pozvala. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.